slušajte na TDI radiju. Guarana kontra kviz. Jedini kviz u kome vi postavljate pitanja. Ukoliko tačno odgovorim, obratite pažnju, tačno odgovorim na vaše trik ili vic pitanje, onda... Ćao, zdravo. Ukoliko ne znam ili nemam pojma, na pola ste puta do velike nagrade, jer onda ja vama postavljam slično trik ili vic pitanje. Idemo! Guarana. Kontra kviz. Četvrtkom od 16 do 18. I'm a scat man. Šibi bi babava jetro zet, mi vas vodimo sa nama na let. 16.036. Aman, da viš da nema ne daš. Šis kviz, Gurana kontra kviz. Dobar dan, dobrodošli. Mr. Xona, Mr. Predrag, Mr. Marko, Mr. Bicuri. Nemam pojma što ste vam kažu uopšte. 011-08-9-3-9-9 i 068-400-0-6-5-0. Dosadam si kao Liv Tyler. Dakle, dobar dan. Dobrodošli u šest kviz Gorana kontra kviz. Ja pojma nam kako ćemo da odradimo ovo danas, ali dobro. Sa nama Messi pizzerija, vrhunska pizza na drva, stara dušana kozi uši 72 dorčol. Naravno, tu je McMeal, odličan burger, juneći, pileći, to definitivno nešto morate da probate. Nalazi se u Braći Jugovića 23, možete poručiti telefonom na 061-670-2988. Aj servis preko puta Belvila, pozdrav za njih, za sve za vaš telefon, Kesadilja, meksički restoran. Zlatana Ljubić, Big Pizza, Cooler Master i Rexona. Big Pizza je tu preko puta McMeala u Braći Jugovića 21. Naravno da, to je Brooklyn Pizza za vas, Voždovac 2-3-1, full topova. Mi možemo, krenemo se, borimo prsa u prsa. Opasno sva. Dobar dan. Dobar si Ćuran. Molim? Dobar si Ćuran. Čekaj, imam dve fore. E, ako si mi rekao? Aj, prvu foru, znam. Popravo te najbolje. Dobar dan, dobar ti Ćuran. Idemo. Neverovatno kako je, šta? Kako miksa, ovo je nenormalno. A? 011-308-9399 i 068-400-0650. Punku. Mark Punku. Ok. Molim. Daniel Mladiksić, šta se radi? A, šta i svi mladi? Kako neka, je? Neka. Može. Vidi ovaj. Slušam. Došao ovaj Nikšićanka kući, trudna, znaš. Šta, došao Nikšićanin? Došao Nikšićanka, trudna kući. Aha, dobro. I sad otac je ovaj strog, ne smije da kaže otcu, kaže majke, ja sam trudna majku, on je oženjen. Ima dvoje djece, ubit će me otac. I otac utro ulazi u kuću i veli, ko je trudan? On kaže, ja sam tata trudna. Veli, on odmah da dođe, ođe da pričam. Otac pušku spremio, dolazi čovjek, limuzina se parkira ispred kuće, izlazi on. Veli, gospodine, da pričamo, velika, ozbiljni ljudi. Dobro. Čeka i šeduše oni, veli on njemu, ja sam veli najbogatiji Crnogorac, ako ti čerka rodi žensko,
Dakle, kuću na more, 2 miliona i auto najnovije. Ajme, ako rodi muško, dakle, kuću na planinu, 2 miliona, isto najnovi auto. Ako rodi blizance, dakle, joj 2 kuće na more, 2 kuće na planinu, 4 miliona i svake godine novo auto. Ako pobaci, a otac ako vam otvori, e, opet će zajebeš. Znamo, teli smo ti kažem, a lajka, dobro ga pričaš, pa to imaš još neki? Imam. Ajde. Ali vi što Crnogora spušta stomak? Šta što? Što Crnogora spušta stomak? Pa kukuruz najbolje rastu u ladovini. Kako, kako? Kukuruz najbolje rastu u ladovini. Nije, boga mi. Ne, onda ne znam. Nego kad mu puše, da mu ne ide dim u oči. Ništa, hvala, veliki pozdrav za Nikšić, eto, malo smo krali to, erotika, ba, 16.09, da vidimo, evo, sačekat ću. 011-3089-399 i 068-400-650. Halo. Borko iz Grocke. Kako? Borko iz Grocke. Iz Grocke? Borko, da. Pa to, iz Grocke? Da, da. Borko. Da. Izvoli. Kupio moju frižer, znaš. Znam. I dolazi Haso kod njega, pita ga, šta ti je to, ba? Kaže, to ti je frižer, kaže, pita ga opet, Haso, šta je to? Kaže, pa to ti, kaže, kupiš hranu, staviš da se ne pokvari, staviš meso, staviš, znaš, za piće i to. Pita ga, ovaj, Haso, kako su ti ove rupice, šta mu kaže? Šta mu kaže, moja? Halo? Evo, razmišljam, brate, ne znam. Aha. Kaže, to ti je za jaja, kaže, ali veruj, mnogo boli kad se zatvore vrata. Da ja nijako kreativan vic iz priče, mora ti priznat, znaš šta je uvo? Ne znam. Ne znaš, ne bi ti više zadržao, ćao, zdravo. Ne guraj me. Halo, halo, halo. Pope. Ko je? Aleksandar Podgorica, mucavac iz prošle emisije. Ne muca, ne prekida, mucam. Svaka ne prekidam, ne prekidam. Znaš da si hit na YouTube-u, definitivno. Kad ti ste dobro? Ako Bog, ti? Bolje od toga. Onda je odlično, izvoli. Ima je lič, ne znam, znaš li za šitar i za James Bonda, priče za šitar za Vidskog, znaš šta je lič? Nešto, ne mogu se setim tu, možda nešto poznato mi, ali izvoli. Ajde, priče. Ajde ti ga ispričam, kaže, pričaju dva šiptara i kaže ovo jedan, jesi bio James Bond 7.00 što se dadi u bioskopove, kaže, ne sam ja bio taj bioskop, šta ti je veli to? Kaže, kao imaš ovako jedan veliki zid na plazno da ga gledeš, to je sam i mafija, znaš? I ovaj kaže, ajde ću idem da ga gledim, pođe ovaj, pođe me na bioskop, stane jedan tata, na ulaz, to je jedan depis velikog glava, meni ne ga čudno što da mu dadim, kako dadim, oni sedi. Ne, ne čuo, mi sad kupim dve karte, ulazim, onamo dadimo jednu, a ćeš da me zajebi, ja drugu budem ja ponutra do boka, znaš. No. Ulazim unutra, jedan James Bond 7.00, neki mafija kreći na njega. Meni ga žao, ja stajem, rekao, alo, bre, James, budal, nemoj da ideš na tu stranu, će te uvati mafija, ulazi debeli, ali malo manje, nemoj se deriš, će ti bacim ga na drugi put, opet neki mafija kreći na njega. Ja rekao, alo, bre, James, budalice, nemoj da ideš na tu stranu, ulazi, progovoriš, će ti bacim na polje. I ja četim, na kraju svim, James Bond stoji na čušak od jednu zgodu s drugu stranu, pija, meni mi ga stav na srce da mi pukne jagu, stajem, rekao, alo bre, James Bond stranu, će se vati mafiju, lozi, zbredi, vati me za gušu, izbaci napolje, i znaš da ja provaljem, brat. Da, debeli... Debeli radi s mafiju, pata jedan, brat. Ha, debeli radi, da puno pričaš, brate, kao i onaj. Nadam se onaj prošli, ono, sa Mucavcem, ja sam ga slušao ono 30 puta i ne mogu ga ispričati. Komikovano. Ja i dobro fora što se ljudi rekli šta prekidaš čoveka muca, rekao poslušajte ceo klip, ne muca nego mi priča film, ovoj Vico Mucavc. Tebi hvala, imaš neki ovaj tako mafiji, nešto? Ne da, mislim izvadilac. Ništa, hvala ti puno, ajde čujemo se, idemo muzika do kraja. Znam, rimujete sa kokošnim proizvodima, reklamu i vraćamo se u program.
Guarana kontra kviz. Alo? Jeste, čujemo? Čujemo se. Ovde je Jelena. Ja što ne poznato. Ovde je Jelena Todosijević. I znao sam. Ovde je Jelena Toda Todosijević. Jede li Jelena? Toda. Toda? Da. A, zdravo. Zdravo. Kako si ti, coco? Savršeno. Ajmo da te čujemo još neku foru za nas. Da. Aj. Severina. Šta? Severina drugi deo. Može? Ajde. Kako Severina zove Miloša Bikovića? Koga? Miloša Bikovića. Tirketa. Pa da. Ne znam. Zove ga Mišo Kravotrtilica. Molim? Zove ga Mišo. Dobro. Kravo Trtilić. Ne moraš ništa da me pitaš. A čekaj, što baš Severina? E, pa, pa što sad? Eto, neka ostane tajna. Ostaćemo i žalit ćemo što nećeš da nam otkriješ tu tajnu, djeco, hvala ti puno. Pozdrav. Pozdrav. Možda zatvoriš ovaj, da spustiš muziku. Ja se svima izvinjavam što neće biti nastavka kontrakviza. Mislim da je vreme da stvarno definitivno, posle jučerašnjeg, današnjeg dana, ja završim svoje... Dijem, ne, ne, što... Ne može nam niko ništa... Da li je ovo moguće? Halo? Halo? Halo, Pope. Ko je? Pozdrav za sve, Miloš ovde. Jer je li ti treba neka utoka, brate? Brate, evo naš neki kanap. Kanap, može i kanap. Nije Vučena zove, radost. Da bude mornarki čvor da bude. Vučena radost, neverovatna stvar. Pa kako? Dakle, Mišo, krivo, majku, ajmo. Kravo Trtiću ili tako. Kako, nešto. Šta god. Nebitno, kaže ovako, pričaju dva pijanca i kaže jedan pijanac drugom, kaže jo bre, ceo život te znam, pijemo ovde 20 godina, nego ja u svakom slučaju ne znam kako se ti zoveš. Kako se ti zoveš? Za kada ti to treba? A za kada ti to treba? Kaka rečenica? A za kada ti to treba? Full, ali full priča. E, pozdravi Severinu kad je vidim. Oću, naravno, Bože. Ajde, čujemo se, ljubi brat. Ljubi brat. 011-08-9-3-9-9 i 06-8-4-0-6-5-0 Rexona za sve vas. Uništa svaki miris, verujte mi. Koristite Rexonu, dobar i za javni prevoz. Halo. Ćao, čao. Ćao, ko je? Ane. Ajmo. Severina, onaj prvi. Što je najgore, predstavljam se izpričam sporu za Severinu, riba će me upropasti. Dolazi Severina kod Keve i kaže kao, znaš Kevo, vidim, ne znam da si čula ovo, ono, desilo se nešto, ovo, pa znam, čero, ovamo, tamo, izvalila sam, va. Pa znaš Kevo, navukli me, ovo, ono, šta je kaže Keva? Ne? Pa sve, sve, ali kome, bre, mašeš, bre. Evo je dobar. Ovo je dobar. Bravo. Šta je to ironija? Hvala. Ironija. Ironija. Yes. Ne bi ti više zadržao. 16.21. Ajmo Mac Mill. Ovo ono, a? Mac Millet kao Mac Mill. Halo.
Šest kviz gora na kontra kviz. Halo, ko je? 16.22. Nema, možda se javi Nadica, da mi ispriča nešto. Halo. Zdravo. Dobar dan. Jedva, dobar dan. Dobar dan. Esko ovdje. Izvolite, odakle se javljate? Javljam se s posla. Pošteno, ajmo. Ako me šef uvati, jebati mi oči. Aj, ne daj se, čuči dole negde. Ajmo da požurimo onda. Ne, zovem iz Njemačke. Iz Njemačke? Da. Beč u Njemačku, ajmo. Ništa, zovem, čitao sam na internet nešto, u Beograd se u centar grada pravi neka pokretna traka dužine 3,5 km. Dobro. Je li to tačno? Nemam pojma. Pravite šetalište za Crnogorac. A moguće. Vrlo moguće. Nisam pročitao, ali moguće. Vrlo moguće. Molim? Može jedno pitanje? Može, može. Zašto Kosor ne smije da skoči kod nas u Podgoricu sa visećeg mosta? Nema testis. Nema muda. Pa to mu dođe na isto, testis i, i ta. Ništa, hvala puno što ste se javili za Njemačku cijelu. Pozdrav sam Beč. Zürich, Linz, Kopenhagen, St. Gallen, Westfalen. Halo. Ko je? Idemo Pope i Ođa. A gdje si Ođa? Juče prvi put se javio antidepresiju, zamislili smo želju. Jesi, zamislili. E, dobro, ajde. Ako, ja neka trijice na šasem. Nisi toliko, ajde. Kako se zove Pijani Teletabis? Kako se zove Pijani Teletabis? Da. Brate, ne znam kako se zove ni trezan, moram da ti priznam. Drinki Vinki. Aha, Drinki Vinki, dobro, a drugi? Onda, zašto je prodaj crven? Valjda ga sramota, ne znam. E, stidi se što dolazi iz Epe. Dobro, i treći? I treći, pitaju babu smeta li još što živi pored stadiona, što ona kaže? Ne smeta, ništa. Jeste, majstore. Jeste, ja znam kad pitam babu, jel ti smeta što živiš pored staze u Monci? Ne. E, tako da znaš, Jođe, da menjaš malo, veliki pozdrav za tebe. Ćao, zdravo, Jođe, 625. Ćao, zdravo, ćao. Jesi mi dobar, pitala me Joša, dobar kao... Kao grudiš, ti ima Irena Poša, alo? Alo? Halo. Halo. Gde si, Pope? Evo me, ko je? Anki iz Leskovca. Čega? Li iz Leskovca. Gde si, Leskovac, idemo. Da te pitam, Pope. Pitaj. Jel znaš ti šta radi trudnica kad se obesi? Molim? Jel znaš šta radi trudnica kad se obesi? Pa uglavnom ne pričam o te viceve, ali kad si ja pitala, ne znam. Pa ljulja bebu. Ne bi ti više zadržavali, jako ti taj humor, ono. Ne pričamo o takve viceve. Jaoj, halo. Halo. Ko je? Stevan. Kako? Stevan. Stevan. Jeste. Odakle se javljaš, Stevane? Iz Beograda. Koliko imaš godina? 14. Tata tatira, Stevane. Tata tatira. Ništa, ajde. Ovako, sad bili Perica, mama i tata na mudisitkoj plaži, znaš. Mhm. I tata zaspu. Mhm. I sad budi ga Peric. Da. I kaže, tata, zašto neki ljudi imaju veće ono dole, a neki mani, kaže, kraće, znaš. On kaže, boli što imaju kraće, oni su pametnije, ali ste imaju veće, oni su glupi. Samo kaže Pericu. Ti si tata mnogo pametan čovjek. Ne. Mnogo si glup čovjek. Ne. Ne znam.
Malo pričao sa nekim čovjekom, a taj čovjek je sve gluplji i gluplji. Dobro, ja znaš ti šta je finale pre finala? Ne znam, ali daj ljaku nagradu, bre, nikad ništa nisam osvojio, bre. A kad si zvao? Pa kad sam zvao. Pa kad nikad nisi ništa osvojio? Pa zvao sam ja. Kad? A daj ljaku. Kako ti dam nešto? Aj, daj detetu Mac Mill, vodi nek te, ali nek te vodi Čale ili Keo, ostani na vezi i... iz Beograda je. Kada dođem po to? Nećeš da dođeš, zvaće ti ljudi iz Mac Mila, sad će bicure ti uzme meru i deca ispod 14, ispod 15 godina ne treba da stavljaju ovu emisiju. Molim vas, važi, evo dobio si poklon od Teda i radija Mac Mila, odličan, strašno dobar deal. To ti je od Juneta nešto mnogo lepo, ako znaš šta je June, a valjda si uči u školi. Evo, važi, ostani na vezi. Dakle, ako mogu, ispod 15 godina ne primamo nikog u program. Šta je, isključio vezu? Eto, Stevane, treba si da ostaneš na vezi, šta ćeš, šta ćeš, šta ćeš. Halo, halo, halo. Halo, pope. Halo. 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 Halo, ko je? Telefona. Kako? Neirno. Jesi uzao ovaj, onaj, kako zove? Nisam, brate, nisam imao vremena da dođu. Pokisao si, a i ovi nam svirali penal. Ma da, ma, sa 20 metara, ma već to... Nema već, nema se nervioš, nema se nervioš, nema se nervioš, ajmo ne. Nema već, bit će bolje, da bit će bolje, ajmo. Znaš, idu dva momke i devojka ulica, znaš, jedan je muva, a drugi... Ne znam, čela, brate. Bravo, majstore. Ja sam pogodio, jesam? Jesu. Ajde mi danas, idem da uplatim neki tiket, šta je, Liga Evrope, a? Opa, ovo ono, ludilo. Halo? A, gdje si pogodio? A, evo mi. Borim se. Halo? Halo? Šta je sezono? Šta je s današnjim danom? Šta je s decenijom? Halo? Kako u Evropu? 011-3089-399 068-400-0650. Halo, ko je? Dobar dan, taksista iz Niša. Taksista iz Niša, idemo. Idemo Niš. Idemo Niš. Idemo pravica popet za tebe. Može. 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 Kaže, polazi vozač za Beograd šleperom, izlazi na autoput i vidi riba u minjaka, digla prst, on skoči na kočnicu. Otvara vrata i pita, dokude ćero? Izvinite, kaže, možete do Beograda? I on, neki siljak, ono kada, kači se. Popne se ona, sedne, i on uzme ciglu jedna i drži, kaže, drži milo ih. I vozio, on vozio, trao, trao, negdje oko Jagodine, devojka će ga pita, majstore, on će, oj, da te pita nešto, pituj. I vidi, što su mi dao u ciglu? Pa kaže, ako te ne odadim do Beograda, mu tepa s njo. Ha! A drugi vic, pope, aj, ovako, za Zaplanjca, si čuo? Za koga? Zaplanjac, znaš gde je Zaplanje? Zaplanje? Da. De? Pa to će ništa tamo, Gađi Han... Aha, dobro, da, da, dobro. Kaže, pošao Zaplanjac za Beograd i vi sad će ga odvlačiti do... Da ga odvrate, vlade, kude ćeš be, a si ti normalno, nikad nisi bil za Beograd. Šta ćeš tamo, će se izgubiš? Ko je be, bil sam be, ajde reš, vi be, seljaci mi ništa ne znate. Sedne ona, voz, krene. Stigne u Beograd, izlazi na željezničku stanicu, polazi, noć bila, on kako krenuo na tamo, travaja od tuda, on se cimne, beže u stanicu unutra, željezničar neki drimao tamo, on priđe iz leđa, pa kad mu vikne pušiju, pljuska, pička ti meća, spiš na radno mesto, vagoniti se šetam po Beograd. A, vrate, moj. Toliko od mene popričao. Veliki pozdrav za tebe, idemo na malo muzike, idemo se umijemo, se povratimo. Reklame, pa se vraćamo u program. Guarana kontra kviz. Kako je lepo, kako je fin, kao da je Čarovnjakov sin, Vizar, Martin Garis, šta je?
Baš super gari. Mac Meal, quesadilla bar, Messi Messi, pizza pizza. Rexona, naravno, Cooler Master, Zlatar Ljubiš Kragujevac. Rexona, da se pršemo, da svi mirišemo, 48 sati zaštita. Kaži, baš to. Kako kida, kida. Halo. 6 kviz gorana kontra kviz, 068-400-650 i 011-308-9399. Halo, halo, halo. Halo, Pope. Halo. Igor je iz Nikšića. Idemo Nikšić. Došao konju pekaru i pita ga prodavačice koji ćeš hleb, crni ili beli. Na što on zgovara? Nema veze, ne bi cikto sam, ne bi se zadržavao. Da, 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 to je jedan od plejade glupih viceva. Hvala ti, veliki pozdrav, Nikšić. Vidimo se uskoro u Plavnici 17. maja, tedi ekipa, Jody Silva. Halo. Halo. Pomože Bog, Pope. Bog ti pomogao. Ovde je Sali iz Bojnika. Iz? Iz Bojnika, kod Leskovca. Bojnik, dobro, ajde. Može jedan u Piroćancu. Pa, može. Dolazi Piroćanac na splav i zove konobara i, i konobar dođe i pita ga, konobare, jesi mi ti spasio sina koji se juče davio u reci? Kaže, jesam, a kačketić ništa ode, jel? Da. Eve, vatke. Ave, vato, veliki pozdrav za tebe. Idemo dalje. Pa kad su svi ludi, mogu budem budi luda lud kao mi. Halo, ko je? Halo. Ko je? Ovde je Stefan iz Zemuna. Idemo, Stefan iz Zemuna, den si uvijek u fazonu na prekokijanskom brodu avionu, den si. Šarajš. Lad, ništa, teba će obes. A, slušaj, brate, znaš, kad dolazi mali jevrej, brate, kod Hitlera i pita ga... Veliki jevrej. Veliki jevrej, da, brate, dolazi i pita ga, čiku, čiku, jer stvarno hoćeš da me ubiješ? Šta on kaže, brate? Ne znam. Ma jok, ložim te, brate. A ložim te, munze konza. Dobro, reci mi, da li znaš ko je, šta je finale pre finala, bro? Šta je finale pre finala? Yes. Brate, kad zvuči sredi Partizanu titulu, brate. Šta? Ne. A ne, nije te, bro. Daj neku nagradu za Vučića, brate. Za Vučića, šta će njemu nagrada, ima sve? Kakve glava, brate. A, brate, ništa, čujemo se ovo ono, kad pobediš ili ne pobediš, pa dobit ćeš nagradu. Ćao, zdravo. Pope. Molim. O, pa dobio sam to, lutko. E, ovde je Severina, treći deo. Da li je moguće? Moguće, brate, šalim ti ili ovde, može da palim? Može. Došao Crnogorac kod urologa, znaš, i sad ono, izvadio ga i stavio na sto i doktor onako gleda, znaš, gleda u stranu i sve okej, okay, znaš, onako, pa jel te boli? Kaže, oj, ne. Kaže, jel te svrbi? Ma jok. Pa jel te peče? Kaže, ma jok, pa što zdoša? Šta kaže, oj? Nam pojma, te vidi, ne znam. A vidju kako je lijep. A ja zaboravio sam njega. A reci mi, znaš šta je uvo? A u brate, ne bi te vršio, više zadržao. Ja, ne bi me vršio, to je to. Ćao, zdravo, idemo odmah. Mark Funk. Opaka stvar. Ništa ne valja. Ko je pustio ovo, šta je ovo? Halo? Halo, Pope. Ko je? Beste momci, što se radi, Herceg Novi. Idemo Herceg Novi. Kako je stanje, evo? Dobro je, dobro, nadamo se nekom lepšem vremenu, samo, mislim, baš vremenu kao toplota i sunce, a ovo lepše vremena... A ovo, brate, kod nas 21 stepen, brate. A blago vama, a ovo što se nadamo lepšem vremenu kao onom drugom vremenu, teško. Tako da... Da. Pađi ovako, dolazi deda kod popa. Dobro. I kaže, pope, zgrešio sam. Kaže, pop, kako? Kaže, moja baba se svagjela u frižder da uzme nešto, meni došla neka snaga, ja, dup. I ono, kaže on, pa je tvoja baba? Kaže on, jes, 50 godina smo u braku. Kaže on, je to grijeh? Kaže on, nije. Sutra dan dolazi baba, isto kod popa, pope, zgrešio sam.
Pope, zgrešila sam, ovaj, kaže, pop, kako, kaže, ja jučer se sagjela nešto, uzmem od frižidera, moj ovaj deda od podari tup, kaže on, da, da, znam, znam, čuo sam, bio jučer, 50 godina, sljedeći brak, to nije grej, sve u redu, pita baba, jer smijemo, dolazim u crkvu sad, kaže, popa, smijeti, šta mu kaže baba? Zato što nam, verovatno, kod vas u Voli Market ne puštaju, a kod nas zato, u Max. Ali zato u Voli Market više ne smijemo, to je to, vrate, znao sam da je... Slušaj, dolazi cura retard u retardirana djevojčica, dolazi u pekaru. Nije djevojčica, retardirana djevojka, pošto vi se o deci ne pričamo, dakle retardirana djevojka. Aha, dobro, i dolazi ovaj, i kaže dajte mi jedan hleb. I ova pita prodavačica crni ili bijeli, šta je ona kaže? Ba nema pojma. E, nema veze, onako će da mi ispane. Pozdrav, doktore, pozdrav. Ajde, ajde, čao, zdravo, dobro, vidi, sad sam ga se setio. Ali dobro, nema veze. Jel ovo Zoki ili Zuki? Zoki. Zoki. A to je živ Karađorđe, mrtvog ne pravim, bre. Šta se... Tri i po metra, on visok. Ja, halo. Halo. Ljubi brat. Ljubi brat, šta sam čit? Šta nisam čit? Dobre, bre. Ne znam šta mi je. Stari Novi Zavet, Sveto pismo, Kule Stružara, Taraviće. Izvoli. Mogu ja sam, mogu. Ne možeš ti. Hvala ti, brat. Hvala. Ovej, Peto Lik, ovej. A ko je to? A? Ko si ti? Perke, brate, rekao sam. A jesi, ja? Jesam. A nismo te čuli? Pa, brate... A šta nisam čitao, ajdi. Ovaj, dozi, ovaj, na pepetu, znaš, i ovaj, upet u Zlato ribica. I kažem, Zlato ribica, pusti mi ispuniti samo jednu želju, pošto nisam danas dobro spoložena, znaš. Uh-huh. A vidim, nisi ni ti, pošto ti nešto slavo. Te boli nešto? A, boli me grlo, brate. Dobro, i? I, ovaj, kaže, pa daj, kao što meni samo jedna osnima tri, kao, pa ne mogu, nisam spoložena, kao, ajde, daj, što daš, kao, za šalju, budeš, kao, koja želja. Kao, pa ajde, hoću da budem princ. Ona, brate, puf, u dlanovima i ovaj se budi u sobi u nekoj vili razvoj. Ferdinand, ajde, danas idemo, je li tako? Molim? Idemo u Sarajevo. Možeš jedan vid? Ajde, možeš. Ove, došao mutrac, ovaj, kod doktora, znaš. I kaže, Prekidaš? Šta? Ništa, ajde. Doktore, rekli mi, ako skratimo ono... Da ću da predstaviti da mucam. Kažem, doktor, nije problem, ovaj samo ovaj se ti skini i lezi i mi ćemo to da odradimo, bit će to rutinska operacija, znaš. I budi se on posle sat vremena i kaže, vidi, ne mucam, znaš, kao, hvala doktore puno, šta mogu da učinim za vas, ništa se sa ovih kući i nastaviti svoj život. I, ovaj, i sad dođe on posle dva dana i kaže, doktore, ovaj, imam problem, da vi meni možete da vratite, ovaj, onu veličinu, pošto mi je žena nezadovoljna ovaj u krevetu. I šta kaže doktor? Ne mogu. Ajde, da ću postat nađe. Važi, brate, izvini što ste zadržao. Alo, alo, alo. Halo. Alo. Halo. Dobar dan. Tedi. Stamo hitovi, izvolite. Te li se ovo hit? Dobro. Halo? Jesi Pope sve znalice. Šta? Jesi Pope sve znalice, ovdje Marko iz Podgorice. Jesi Marko. Kakvi ste mi da... A onako, nije loše. Nije loše. Može i bolje, može i bolje. Neka, neka. Ovo, što sam htio, znaš se najkad su četiri Englezi uzeli da siluju u Njemiću? Englezi uzeli da siluju? U Njemiću. Koga? Kad su četiri Engleza počeli da siluju u Njemiću. Aha, Njemiću, dobro je. Znaš to? Ne. E, uzeli četiri Engleza, siluju u Njemiću, ona počinje da vrišti. Na, i što oni urade? Nein. Da još... I dovedu da još petoricu. Da, pa logičan mi je. A još neki? Ovaj, što radi sigurno olimpijadu. Smrdi za medalju, brate. Sigurno,
smrdi na 100 metara. A dobro, sad kako, ko... ništa, veliki pozdrav za Podgoricu. Vidimo se uskoro u Plavnici, pa zvrati. Hoćeš doći na Plavnicu? Da, da, 17. maj. Dobro, odlično. Biće opaka žurka. Dakle, da li ovo je više normalno? Ništa, hvala ti puno što si javio. Gde je našalno? Halo. Halo. Nostradamu, stari Novi Zavet. Pa šta ti se sviđa najviše? Pa Nostradamus. Stari Zavet, u ovom Novom Zavetu ima i ovoga i onoga, ali ima neke preferencije, ali najviše mi sviđa Stari Zavet. Ajmo da te čujemo. Raš ovde iz Požege. Ajmo Požega. Reci mi što Terminator ima crvene oči. Da se ne vidi kad krade trešnje. E, brate, daj! Šta ćeš, krao sam s njim trešnje? Ćao, zdravo, veliki pozdrav za Gorana i rukometaša iz Kragujevca. Slušaj nas i nas i šest kviz Gorana kontra kviz. Halo. Halo. Ko je? Ovdje Miloš iz Niša. Kako? Miloš iz Niša. Ajmo Miloše. Ajmo ovako prvo jedan. Šta kaže trener Paris Saint-Germaina kad uđe u slačionicu i sa paketom marihuane? Danas Tiago Moto, što? Da, mogu još jedan? Može. Peca mu je tako na reci, znaš. Peca i uhvati zlatnu ribicu. I zlatna ribica mu kaže... ispunit ću ti jednu želju, ali me pusti, znaš. I sad on se razmišlja šta da poželi, znaš. I kaže, pošto ja ne volim da letim, znaš, strah me od letenja. I kaže, mogu biti da napraviš neki most kroz celu planetu, da onako da mogu da obiđem sve. Ribicom kaže, pa ne može, to je mnogo velika želja, kao, jel imaš nešto drugo. I ovaj se razmišlja, znaš, kaže, želim da razumem žene. I šta ga ribica pita? Ne pojem. A ti ovaj most hoćeš sa 4 ili sa 8 traki? da, zaboravio sam, bravo, ovaj ti je bolji. Reci mi, šta je tu uvo? A? Šta je uvo? Ne bi te više zdržao. Nija tebe, čao, zdravo. Ćao. Ajmo da poslušamo ovaj hit do kraja, pa reklame, pa se vraćamo u program. Guarana kontra kviz. Šit kviz Guarana kontra kviz 011-3089-399 i 068-400-650. Subota uveče Derventa, tede i parti, bit će ludilo i šašavilo. Halo. Halo, Popi. Halo, ko je? Ole, Gosanak. Glavo luda, sve se menja, kaži bot. Še ima ve kopije. Na šta ima svega, sem. Sve ima se, naš. Znam, vrate. Hoćeš vidjeti sine i pitanje. Koje god? Ajde, pitanje, šta kaže trener Partizana kad ne pobedi? Ne znam. Kažu, joj, pa te ne zove Denije. Šta kaže? Kao, joj, jebo te, evo se Denije prelazi. A možeš ponovo, molim te. Kaže, evo ga, evo prvi su zvezdaši. A ne pobedi Partizan. Aha, to. A kad bi te pitao ovo drugo, šta bi mi rekao? Ajde. Šta ajde, pa imaš još nešto?
imam. Pa daj. Ajde, imam pitanje, da li je... Da, da li postoji smak sveta, pitanje. Da li postoji smak sveta? Da. Samo da razmislim, ne znam, ne postoji. Postoji. A kako ćeš to da mi dokažeš? Lepo, što se otvara zema, idemo svi dole. Idemo svi dole. Idemo! Znači, kad se stvori zemlja, svi idemo dole. A da. Šta je ovo? A je, brate, znaš šta je uvo? Uvo. Uvo. Uvo je čuro. Dobro, šta je nos? Nos. Da. Nos je... Ne znam. Nos je ne znam. Kako si dobio uopšte... A mi, te, a mi smo tebe zvali? Ne. Ne. Ništa? Ne, ja sam zvao. A ti si dobro, super. Ništa, ovaj... Hvala ti puno što si javio. Ajde, ajde, zvaću opet. Ajde, ajde, ajde. Nego da ne zadržamo liniju. Dakle, čuli ste šta je smak sveta, to je kad se zemlja otvori, se idemo dole. Ha! Halo! 011-308-399-068. Halo, Pope. 650, ko je? Halo, Pope, familija calling from Niš. Idemo, familijo. Artu, ditu, how do you do? Didu lidu ti. Može tako. Ove, te pitam kako se kune sin u oca Ljubišu. Ako se zakuneš u čača kreće ti. Ne, Ljubiše mi moga. Znali smo nego, znaš malo to ono. Znaš šta je finale pre finala? Ne znam, Pope, ne znam. Ništa, familijo, ajde. Zdravo. Zdravo. Dakle, svi smo saznali šta je smak sveta, kad se zemlja otvori, idemo svi dole. Šta ponosi? Oh, majko moja. Halo, halo, halo. Halo. Pobeda! Djeco! Ja ću da te pitam dva pitanja, da te ne zovem treći put ili... Ne, koliko hoćeš. Dobro, ja ću te pitam sad jedno, pa ako te dobijem, dobijem te. Važi. Mislim, ako te dobijem treći put. Kažem, da li znaš kako se zove brazilski moler? Palermo. Ne, ne, pa to je... To da, italijanski, izvini. Da. Ne znam. Zove se Tiago Farba. A može i Tiago Kreći. I Tiago Kreći može. Pa da. Zovem te... Ne, ne, molim te, nastavi, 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 molim te, ako imaš još. Imam, imam. Ajmo. Ali ovo je sad drugi fah. Može. Šah, šuh, šah. Ajde. Šta rade žene u krevetu sa glavnim glumcem Šekspirove drame? Šta rade žene u krevetu sa glavnim glumcem Šekspirove drame? Da. Pitam se, pitam se. Ne znam. Glume sve osim orgazma. Nevjerovatno. E, ja ću se sjedan. Ako imaš. Kako je nastao grupni seks? Pa vezi sa Tiagom Garantom. Nema. Trojka je u pitanju, trojka.
Ne znam. Pa, nalegla ova velika kazaljka na malu i onda im je naišla sekundara preko. Ja mislim da sam za danas stvarno ispunila normu. Ne. Imam ja još, ali biće sledeće nedelje od ponedeljka biće na mom face od zidu. Na face tom zidu? Da, na zidu dok ne dođe ovaj Tiago Moler, pa da ga prekrećim. Ćao. Ljudi, ali mene verujete, samo ja sam... Zna neko šta se di, ili ima neki atmosferski pritisak ili nešto, bačeno nešto na nas. Ha! 011-308-9399-068-400-650, šta je ovo? Halo? Halo, Pope. Molim. Stali žablja ovde. Ko? Stali žablja. Gde si? Stali žablja? Ja, stali žablja, da šta? Gde si? Evo mi u žablju. Slušaj, znaš za vic kod Triljevića sova? Šta? Vic kod Triljevića sova. Kod Triljevića sova? Da. Ne znam. Ne znam, u školi... Ti bih normalan, ne znaš, kaži, ne znam, pusti me. U školi učiteljica pita decu koji ima nekog kućnog ljubimca, neobičnog, neka se javi. Ovaj kaže, imam pitona preko 3 metra. Ovaj drugi kaže, imam papagaja najmanjeg na svetu. Ustane Perica i kaže, ja imam kod Triljevića sovu. Perice, nemoj molite da lupaš, gluposti kod Triljevića sova ne postoji. Postoji učiteljice, majke mi, samo morate doći kod mene kući da je vidite. Perica, ako se zezraš, dobit ćeš keca i padaš na poprani. Kaže, majke mi, postoji, dođe ona sutra dan, zazvoni na vrata, ding dong, otvore Perica. Ding dong, jel? Yes. A nije bzn... Pa moguće da je frc, ali ne vaze. Uđe ona u kuću, kaže, evo ga u kuhinji, znaš. Aha. I evo učiteljica uđe i kaže, samo morate malo da se sagnete i tu je ona. Perica, ako me zezaš, ma majke mi, samo se sagnite, skinite gaće i tu je. Perice, a molim vas učiteljice, skinite gaće. Sagne se ona žena, skine gaće i znaš šta kaže Perica? Ne znam. Deda, evo je učiteljica. Samo vidiš dedu iz invalidskih kulica. Da. Evo, možeš jedan? Pa ako je dobar kao ovaj, može. A ovaj je još glupi. Ti si barem iskren. Pa da, nadrali se internacionalno takmičenje. Za svako šta? Internacionalno takmičenje. Internacionalno? Da. A međunarodno? Pa dobro, takmičenje da svako donese nešto spektakularno. Učestvuju Francuzi, Amerikanci i naravno Srbi, znaš. Dobro. I sad Francuzi donesu vino koje košta 1000 evra. Ono vre kvaliteta, donose Amerikanci razna čuda i dolazi Srbin i donese neku raspalu zmiju. I pitaju ga šta je to? Kaže, Srbi, sad ćete da vidite. Baci on zmiju i kaže, ajde. I zmija ga gleda, kaže, ajde, nemoj da me blamiraš, ajde. I zmija krene. Kaže, ajde bre. Sinovac, sam si... Nege opet, Snežana. Da. Ja sam čuo, da. Ništa, hvala ti puno. Ne možeš jedan samo. Ne. Jako traži. Ne, moraš da zoveš drugi put. Ne mogu, znaš. Nisi jeca, da si jeca ili nadica, ili možda pak šone. Znaš, ali žao mi je. 17.06. Levo je zezanje, desno je zezanje. Halo. Halo. Ko je? Ćao, Pope, Šone iz Zemuna. Aha, Šone iz Zemuna, izvoli. Jedno pitanje. Da li znaš zašto petao nema ruke? Koji će mu? Šta će mu? Ne. Koji će mu? Šta će mu? Ne. Pa ne znam, brat. Zato što kokoška nema grudi. Kako nema? Pileće grudi, kokoši grudi, kako?
A nemoj, ne, ne, dobro. Šta je uvce? Uvo. Ćao, zdravo. Ćao, zdravo. Dakle, što si me majko rodila, lele, le, 0684-00650 za Montenegro, za Srbiju, 011-08-9399. Au! Halo. Halo, ko je? Halo, Lavi Lazarevca. Zdravo, Lave. Zdravo. Kopope, da te pitam, kako se zove mala soba? Sobica. Kako? Pa valjda sobica. Da. Da. Pozdrav. Halo. Halo. Ko je? A gdje si, Pope? Bačić. Ah, posle dužeg vremena. Što je s tobom bilo? Imao sam neki problem sa grofom Gracijanom. Gledat ćeš. Nisam gledao. A gledat ćeš, reko. Pozdravi tu Marka i Bicorija, Marka Uragana. Pozdravit ću sve. Slušaj, ja se javim da ih ne spanem iz forme. Ajmo da te čujemo. Slušaj, ja se ovo slabo čuje, slušaj. Bi ono, Beranka, dok je bilo u Berani, trebalo bi ide u Podgoricu na fakultet i uče je majke, otac kao, nemoj da ideš u neka fići da izlaze vafijaš i tamo sipaju drogu, piće, čuda. I ode ono do Podgoricu i nauče one Podgoričanke, vamo ti se deli bogati i dođe vamo s nama, čuda. I pođe ona s njima. I še di snima u lokal i gleda je znam za tog lokala i biješ ovo nešto simpatično, znaš. I zove konobar kao, posaćeš ovoj djevojci pić. I prilazi konobar kao, imate pić od kuće. I što je ona? Nemam, brate, pojma. Kuku, meni okle moj znaju gdje sam. Šta? Kuku, meni okle moj znaju gdje sam. Dobar si, samo nije te bilo, ali se vrati u velikom stilu. U velikom stilu, tako je. Čekava se 17. maja. Nemo da nisi došao. Nemoj da rimuješ, nemoj da rimuješ. Neću, ovo, reci mi kako je interesovanje po tebi? Traže se karte više kod mene. Jeli? Jesi lud. A nego šta, ludilo, Plavnica, Teddy ekipa i Bačica. 17. maj, idemo. I Đode Silva sa nama dolazi. Znam, disco, good. E, vidi ga. Nećete koliko mene okli znaju gde sam. Ajmo Bačiću, čao, idemo na malo muzike, pa reklame, pa se vraćamo u program. E. Veliki pozdrav za gospodina... Tak je i Nakić, opet nov broj, neverovatno. Guarana kontra kviz. Šest kviz Guarana kontra kviz, idemo Mr. Xona sa vama, definitivno 48 sati zaštite. Subotu veče Derventa, bit će ludilo, uskoro Svilajnac, Beograd, uskršnja žurka, tako? Nedelja će biti, ja mislim. Plastak, 19 ili 20? 20. Od 20 ili 19? Plastak 20. Halo. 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 Raka ovde. Kako? R-A-Q-A. Raka. Rakula, da, nebitno. Dobro. A, imam jedno pitanje za tebe, pa onda neku formu. Ajde. A, gdje ćeš za nogu, brati? A, ne znam, u krugu familije.
U krugu familije. I Španc obavezno, a? A nego pa on je familija. A pitanje, kako se zove grčki bog držanje časova? Ne znam. Ne znam. Da, ne znam, da, ne znam. Ne znam života mi. Ode on. Kako? Ode on. A, ode on, da, dobro, ja znam, viš. Bolje je pitanje nego odgovor, grčki bog bežanje časova. Dobro, reci mi, da. Ti znaš šta je finale pre finala? A, nemam pojma. Nešto. Šta, velike pozdrav za tebe. Pa i glupo i nije glupo, ali istinito. Ovoj, 5 sati 14 minuta. Šeski izgora na kontrakviz, idemo Mac Meal za sve vas, fenomenalan juneći pileći burger, definitivno ovo morate probati, ko nije probao, probalo je 50% grada, znači ovih drugih 50% mora proba. Mnogo jaka fora, mnogo jaka klopa. Halo? A reklamiram trenutno, ako nije čuo. Halo? Halo, ko je? Halo, Pope Neir, no, var drugi put. Ajmo, Neir. Znaš šta peva Shakira, šta radi Shakira u baru? U baru? Da, baru, kafana, šang, za šang. A, ja mislim u baru u Crnoj Gori, u Montenegru. Ne, ne. Ne znam. Loka, loka, loka. Dobre, dobro, dobro, dobro. A ko je najveći bar na svetu? Zanzibar. Vidi ga, jeste, ne ide. Hoćeš sad i sličice uz album? Ajde, kad budeš došao, molim te, dođi, nešto ćemo da ti obezbedimo. Čekaj, hoće li taj Cooler Master ko dobiti? Pa Cooler Master ne mogu da ti dam. Što? Pa, treba meni. Treba meni. Nema veze, ništa. Treba ti napajanje, jel? Pa, nema veze. Ali ti treba napajanje? Pa, valjalo bi. Valjalo bi, ja? Pa da. Čašu vode, napoji se, brate, šta ko čovjek, šta je silo. Šali se, moram da ih kontaktiram, čekamo njih da dođu, nešto su na polju, zbog toga, inače sad samo ispomenjemo. Nema veze, brate, kad dođem pa ćemo nešto. Kad dođeš, obavezno dođi, imaćeš par nagrada za tebe, sredit ćemo sve kako treba. Možda bude i neki dres. Ajde, čao. Ajde, uzdravlje ti bilo. Halo, halo, halo. Halo. Slušaj, ovaj, Nikšić je. Idemo, Nikšić. Slušaj, ovaj, kako akvarista muva djevojku? Kako? Kako akvarista muva djevojku? Ne znam. Ribo, ko ti mijenja vodu? Dobro. Slušaj, ovaj, malo duži. Ajde. Bile ti tri budvanke. Šta? Bile tri budvanke. Aha, tri budvanke, dobro. Imam je momke, svaki vozio Ferrari, znaš. Svaki vozio Ferrari? Dobro. I sad ti oni šetaju bulevarom i vide udes bio, skuca se Ferrari, one prilaze vatrogasci tamo izgasili požar, one da priđu, kaže vatrogasac, nemate šta, poginuo je momak, ne može se prepoznat. Kaže, jedna, ja moram. Pa ko je Marko, ja ću se ubit. Ona prilazi, skidamo gaće, mjeri, veli nije Marko, dobre. Veli ova druga, da nije Nikola. Kuku meni da nije Nikola. Prilazi, ne da ona mjeri. Brata, stani negde, prekidaš malo, lošije se čuješ. Čuješ me sad? Sad te čujem. I pita ga, pita ova, dolazi, veli da nije Nikola. Mjeri ona, polni organ, mjeri, veli nije Nikola. Veli ova zadnja, da nije vas, oku kumeni. Prilazi, skida i ona gleda, mjeri, stavlja ustavljeni džavljeni, ovaj ni iz budve. O, oh, Bože. A šta? A sraćaš li ti u budu, sraćaš? Ne znam kako prolaziš zbog toga. Tebi hvala što si... Pa šalim se zbog ovog vica, zeznam se, brate, što je, ništa. Ove, reci mi, ili ti znaš šta je ironija? Ironija? Jeste. Ironija, kad ispričaš dobar vica, ti se ne nasmije. Ja se nasmijem, brate, jesam, što ti... Zajebavam se, ha, Maksi, do maksimalno se zezaš ti. Čujemo se, pozdrav za Nikšić. Idemo, let's fuck.
Halo, halo, halo. Halo, Perke. Halo, ko je? Perke, Perke, opet drugi put. Perke, Perke, ajmo. E, ovaj, sede baba preko puta, ovaj, odnosno u autobusu preko puta lika, koji žvaće žvaku. Ništa ja kaže. Tebe ne razumem, sine. Čekaj, da, ajmo, ajmo polako. U autobusu sedi baba preko puta lika koji žvaće žvaku. I šta mu kaže baba? Ništa ja tebe ne razumem, sine, džava pričaš. Ne čujem te. E, dobro, može onda još jedan. Hoćeš ponovo da misliš? Ne, ja može još jedan. Aj. Ja, čekaj, zaboravio sam sam trunk šta ste. Jel moguće? A brate, zbunio sam, brate. Izvini. Čekaj, čekaj, daj mi 10 sekundi od koje sam te pričam. Tek je 12 sati, ajde. Ja... Ne znam, zaboravio sam. Sekunde sam zaboravio, je, ništa... a neki dobar vid bio, je. Pa ništa, brate, možda ga opišeš, brate. Mogu, brate, onako veliki, mali, šalim se. Ajde, ako budem sveti dvačiti. Dobari, čujemo se, ćao, zdravo. Pope! Molim! Tede, samo ti to... Ja sam! Ja sam, ja sam! Daj mi ga, daj mi ga! Ja sam, čovječ! Jesi li baš? Ja sam baš! Šta se radi? A šta moram? A ovaj, da te pitam samo jedno pitanje, slušaj me sad dobro. Ajde! Šta kaže narkoman... kad uđe u crkvu popu, ne tebe nego popu ome, pravome. Pa ne znam, lepite ovi posteri, ne znam. Crka, gori ti torbica. Mogu li, još jedan, molim te, najjači, najjači. Ajde, ajde. Otišla djevojka sa sela prvi put u grad i majka je rekla, sine, ko ti šta bude trebalo, obrati se policajcu i policajca ti pomoći. Ona onako izgubljena sva, prvi put dobila ona,
i ovaj, ona vidi policajca, veli, gospodine policajac, mene je veli majka rekla da ako nešto imam neki problema, da se vama obratim. I dolazi policajac pa reci da ti šta je problem, da ti pomogne. I ona mu pokaže kako je dobila dolje i šta kaže policajac kad vidi dolje onaj krv. Ono. Meni se čini da ti ocekli onu stvar. Bravo ti ga, bravo ti ga. Dođenja, ne bih te ništa zadržao. Vidimo se u Plavnici. Ćao. Ćao, 17. maj, TD Žurka, Geodi Stilova, ludilo, totalni haos. Halo, Popaj. Oj, majko, ko je? Ono od početka. Kako? Ono od početka, sa dobar dan. Dobar dan. Dobro, je, Ćuran. Ćuran, Ćuran. E, slušaj, imam dva, tri vica. Prvi, zašto služi kiša što pada? Zašto služi kiša što pada? Da. A streja sam činiš. Ne znam. Grebe zemlju da rodi. Aha, dobro, ajde drugi. Šta kaže Pop iz kontrakvize kad vidi bicurio sa obrijanim brkovima? Baš me zanima. Pop, bicuri, koliko si izdržao obrijan, ne obrijan se? Čekaj, šta još reći? A, da, ovaj treći, znam da znaš. Kao nije nešto, šta? Ne, ovaj treći znam da, da znaš. Ajde. Ali ajde, da čuo neki drugi, pošto ne znam, šta rade mladi pilić u kafani? Piju, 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 piju. Eto. Ne, ne, ali ovo iz običarija je jako jasno. Pobjedi. Ne, ne bi te više zadržao. Alo. Alo. Ko je? Predrag. Pop ovde. A ovo je Shakira u... u ovome. Alo. Gde si, Pope? Evo me. To se vidio te. Pa ništa, brate, evo, smijem se, a vetamo. Kažu učiteljica đacima da kažu rečenicu u budućem vremenu, znaš. Dobro. I kaže, javlja se mala Milica, kaže, kad dođem kući, knjigu čitaću, znaš. Uh-huh. Javlja se mali Miloš, kaže, kad dođem kući, fudbal igraću. I mali I Perica kaže... ješću supu, pileću. Da, da, bravo, rete, to bravo. Je, ili pileću. Da, bravo. Eto je to, čao, zdravo, ne bi ti išli zadržao. I još malo pa nestalo. Halo, halo, halo. Halo. Ko je? Ćao Pope, Aca ovde iz Novog Sada. Ćao Aca iz Novog Sada. Nisam te video čoče od Koponika sad kad smo bili sa Go2 i ovim puzzlom iz Ebanci. Nismo bili sa Rapsodijem. Pa dobro, to isti ovaj. Pa nije. Nije, nije, ali ovaj, ja htio ti ispričam vic, ali rekao si ispričaj sutra, pijan sam, neću razumeti. Ja ti to rekao. Da. Pa evo, tad ovaj... ja ti to rekao. Majke mi, majke mi. Ne, ne, nisi tamo vidio, nisi ni bio tamo. Jesam, jesam, 100%. Ne, ti jesi, ja nisam. Na, ti nisi. Ja ne pijem. Ovaj, znaš kada... Da je preboli. Kad pričaju Hitler, Mussolini i Draža koji ima bolesniju vojsku. Ne znam. I sad nas svađaju se, ja sam imao, ja sam imao. I kaže Hitler, slušaj, ako dojedemo najlepšu bebu, novorođenče, najslađe, kaže, i da vidiš, kaže, kako ubijamo i Franca, ovi dovedu, kaže, Franc, dođi vamo, kaže, ubi bebu, ovu Franc, dolazi, vadi nožekanju, taman da je ubije, pogleda bebu u oči, onako krene mu suza. Ja, nećemo decivice. Man, slušaj, ispadne mu nož i kaže, ja ovo ne mogu, jebi ga. I ovaj, kaže, ovi se smeju, Mussolini i Draža, kaže, šta se vi smete, kaže, vaši niko neće, kad Franc nije mogu, kaže, ovo je najobučeni ubica, kaže, Mussolini, kaže, Benito, dođi, ubi bebu, ovo, ovaj, dolazi isto s nožem, podigne onako nož, isto pogleda bebu oči, ispadne mu nož onako u pičku materinu. Draža, samo beb psovanje, ljudi, da li ćete 5 godina učiti ne psovati u program? Evo, neću, pardon, izvinjam se. Dobro. I kaže, Draža se smeje, kaže, Radovane, koga? Šta? Kaže, Radovane, koga? Koga? To?
Da. Dobro, dobro je. I pijan i trezan za tebe sam vezan. Veliki. Brate, šta je polufinale? Šta je pre, finale pre finala? Finale pre finala? Da. Pa, finale pre finala? Ne znam šta da ti kažem. Ne bi te više zadržao, vidimo se na kopu ove godine. Važi, čao, zdravo. Ajmo, muzika, reklame, pa se vraćamo u foto finish. Guarana, kontra kviz. Halo. 011-08-939 i 068-400-0650. Ostalo još malo. Ko je? Ovdje Filip iz Podgorice. Ajmo, Filipe. Evo, jedan vic. Ajmo. Slušao. Ko je? Ide preko okeanski brod. Dobro. I pukne guma od Volkswagena i svi se podave. I ostane ti jedna žena živa. Zašto je stala živa? Aj, što misliš? Ide preko okeanski brod i pukne guma od Volkswagena. I svi se podavi, ostane jedna žena živa, zašto je stala živa? Ne znam. Pa posle za to što je... Šta, zašto? Da li je moguće pukle veze? Da li je moguće? Kakav dan. Znaš koliko me interesovalo zašto? A, Filip, ako možeš javi se ponovo, 17.38, bez rimovanja. Idemo. Jesi Pope, Joe ovdje, šta se radi? Jesi Joe. Slušaj, brate, ovako, znaš one majice s ovim natpisima, kao na FBI, female body inspector, ono kao volim pivo više nego ženu i te gluposti. Dobro. Znaš koju majicu nosi Saša Matić? Ne znam. Nisam ginekolog. Da, nije, ali mogu da pogledam, da, ima i ta, ima i ova. A fali mu, ali ne mogu da pogledam. Jeste, ima skoro, izašao je selfie s Aleta Matića. može. E, tako da, reci mi li ti znaš šta je uvce ili uvo? Polufinale. nije, ne bi ti više držao. Pa drugo pitao, ajde. Ćao, zdravo, još nekih 10-12 minuta. Ovo je ekipa Sama Rexona za sve i svaku priliku, 48 sati zaštita za sve. Halo? Halo. Ko je? Zdravo, Pope, Ivan je. Zdravo, Ivan. Ivan je Pope, ko je? Ivan. Šalim se, brate. Zovem prvi put, pa možeš uvijek. A, dobro. Ništa, ostavi poruku posle zvučnog signala. Da. Aj. Dobro. To sam je čuo. Aj. Ovo je jedan vič, da ti ispričam. Beograd je navatao neku peljančicu, tako da kažem, i on u kolima počeli malo da se vata i ovo, ono i njemu dosadno. I kao, ajde, kao, znaš, stavi ga malo u usta, znaš. Ona kaže, pa ne mogu si lutu, umećem leba. Pa šta on njoj kaže? Ne znam. Pa meti malo mesa, je. Meti malo mesa, nisam, da. Da. Znaš šta je uspeh, brat? Istinita odgovor. Ne bi znao. Ne bi ti više zadržao. Ćao, zdravo, 011-308-9399 i 068-400-0650. Messi pizzerija na Dorčelu. US Polo, Ušće, tržni centar. Gdje si, Pope? Ko je? Vici od Izemuna, brate. Ajmo. Jedva smo te dobili. Molim? Jedva smo te dobili. Dobro, brate. Zdravko jedvaj, ne, Zdenko jedvaj. Znaš ono poru, brate, kad je Lav čuo za Magarca da ima ono najveću stvar u šumi. A ono, ti nisi kralj, nego si car. Da, brate. Možeš ja, brate? Možeš. Znaš kazi kad Bosana, Srbijanac i Crnogorac hoće da pređu ilegalnu granicu? Ne. Pa kad hoće, brate, da pređu i kao, ajde, ko će šta da bude, znaš. I kaže ajde, ti budi kao Bosana, ti budi mačka, ti Srbijanac, pasa, ti Crnogorac, šta da budeš? Kaže, ja ću budem leopard. I on kao prelazi i sad ide prvi Bosanac. I kao, prelazi tamo i straža neka, znaš, kako šuštim nešto i kao... Kao, stoj, ko je? Kaže, Bosanac, njao. Pa kada je to mačka, kao aj pusti ga, znaš. Kaže, Srbijanac, prolazi on, kaže, to je ko je? Kaže, ona vam,
On kao, ma to, aj, pa, taj vrat. Nek ide celo gore, samo, krši, lomi, pada, šušti. Nek saže, stoj, ko je? Ođe je leopard. Ha, vrate, bravo. Star vid, ali a, dobar. Ne bi te više zadržavao, čao, zdravo, idemo odmah, nećemo čera, sajmo još malo. Šeski izgora, kontra kviz, Zlatar Ljubić, Kragujevac za vas, naravno. Mesi pizzerija. Alo. Halo. Halo. Ko je? Podgorica. Idemo, Podgorica. Jemović. Ajmo. Žali se Plavuša Crnki. Dobro. Kako je primila 50 € manju platu. Dobro. Halo. Slušam. I kaže, žali se Plavuša Crnki, primila 50 € manju platu. A kaže, pa ne znam šta bi to bilo. Da li ti spavaš sa šefom? Kaže, da. A da li mu pušiš? Kaže, da. Jel gutaš? Da. E, to ti je to, odbio ti je topli obrok. E, kad nisam šef. Šta ćeš? Reci mi, šta bi od tebe sam mogao pitao neko glupo pitanje, recimo. Neću, pitat ću te ovo, šta je to u... Ne bi znao, jel? Ne bi znao, veliki pozdrav Podgoricu, Plavnica, 17. maj, vidimo se, 12. preko sutra. Derventa, Teddy ekipu, Derventi, Gaspa treća, ovo ono. Halo, još neki 7 minuta, mi sa vama. Dan kruta, muta, tuta. Alo, Pope. Koji je? Žobla bar. Kako? Žobla bar. Bar, idemo bar. Gdje ćemo, brate? A to se kao idemo bar, ono pozitiva. Znam. Sluševic, umrla si Pinjavino majka. Sad ono sahrana i on drži govor. I kad završava govor, šta kaže? Ne znam. To je to, spuštaj. Ha, dobro, može tako. Reci mi šta je ironija. Brate, da. Ništa, čujemo se, čao, zdravo. Šest izgora na kontra kviz, još malo pa nestalo. Halo. Halo. Ko je? Halo, Pope, prekilo mi se, ne znam, malo pre uplatio sam kredit, aj sad onaj Mac Mio. Čekaj, bre, ko je to, bre? Stevan, bre. Stevan. Čekaj, Stevane, sekund. Ostani na vezi. Evo, sad će biti curi da ti uzme meru. Odvedi devojka koju imaš na Mac Mill. To ti je u braći Jugovića 23 kod bioskopa Balkan blizu. Da pojedete nešto. I tako. Šta mi tamo pomigaš je? Halo. Halo. Ko je? Miki Maler. Kako? Miki Maler iz Požege. Miki? Maler. Tako. Aj, Miki Maleru, izvoli. E, čekaj, sam da nađem. Došli unuci kod dede i u Podgorici kaže, sinovi moji, da me sahranite, da mi stavite Wi-Fi, da mi priključite. Kaže, što deda? Šta da priključe? Wi-Fi, internet. Aha, dobro. Kaže ono, što deda i šta kaže on? Nemam pojem. Pa da bi me češće posećivali. A ja jeste, bila je prošla epizoda, zaboravio sam na to. Miki Maler, reci... Čekaj, može još jedno. Ajde, nemoj da ti bije Maler. Jesi vidio onog klona što se krije s pedera u McDonald'su? Šta? Jesi vidio onog klona u McDonald'su što se krije od pedera? Klovna? Da. Ne. Pa naravno da ga nisi vidio. Kad se dobro sakrio, jel? Tako je. Da. Super si ti. Hvala. Nema na čemu. Vidimo. Ćao, krambambulin. Ajmo još dvoje, troje da lagano završamo. I ovu epizodu Šis kviza, Gurana kontra kviza. Halo.
Alo, Pope Miličko, Niš. Idemo Niš. E, alo, po, znači, a znaš ti kako Piroćanci zovu Hello Kitty? Pa ne znam, ćao mačko, ćao mače, kude si me, kude si me mače, pa to je to, ćao zdravo. Ćao. Halo, halo, halo. Kako ste? Pa nismo loše, kako ste vi? Halo? Halo, halo? Alo? Ništa. Halo? Alo? Ko je? A dobro, ne pušti se više pred ovaj fajeronci. A, to španac dok pušti, pušti ga, radi na vratima čovjek, pa sad, obezbeđenje. Idemo? Ne idemo nešto, taj posao. Slušaj, može biti, može. Može. E, skoncentriš se sad. Ajde. Pazi ovako. Cigo, Cigo, brate, ratuje, rat ludnica, znaš. Dobro. I Cigo rovu i sad pucaju se oni tu haos, ludilo. I prilazi mu komandir i kaže, Cigo, nemamo municije, više ludnica, kao idemo nazad da se vratimo, a ti ostani tu, kao evo ostavi se ja tri bombe i šlem, znaš. I kaže Cigo, kao, ba nemoj, ostavi ti meni, kao, ostavi mi tri šleme jednu bombu, znaš. Ja gledaj, kao Cigo, samo ti meni ste, tako je, dobro. I odu ti oni po municiju, znaš, vraćaju se nazad s municijom i više ovi neprijatelji svi goli, nema ništa, oružje, ništa, potpuno tu, ništa od njih nije ostalo, stoje i gledaju Cigo, šta Cigo radi? Pa Cigo stavio tri šlemo i bombu, idemo, bomba se krije, nađi bombu, nađi nosi pare. Ja mogu, imali neki vic koji čovjek ne zna, jebo se. Pa ne znam, razmislit ću. Baš sam skroman. Jesi li na ljeto na Zakintos? Najvjerojatniji. Kontrminu, kontrminu. E, ne znam termin da ti kažem sada. A srednji bi te odgovarao, znaš. Pa ako bi tebi odgovarao, nema nikakvog problema, potrudit ćemo se da dođemo. Aj, uzivajte, vidimo. Ćao, zdravo. I na posljednjeg za danas. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Šest kviz, Gorana, kontra kviz, halo. Halo. Halo, dobar dan. Halo. Ko je? Ovdje je direktor akademije Svetoje Stojanović. Dobar dan. Dobar dan. Ma to je ono, da ti znaš, moj Živ Karađorđe, da. Ugla. Aha, da, pa ne, on poštapa se ono, štap, stablju, jeste, zna. Akademije Svetoje Stojanović. Pa to. Poštapa, neka nemoj to šamarim, bre. Pitanje glasi ovako. Svađaju se dva govornama, brate. Šta, brate, ja ne znam, ja nešto ne čujem dobro. Svađaju se dva gluvonema brata. A dva gluvonema brata, a izgleda se na treći. Ajde. I šta se dešava? Pa ne znam, brate. I dolazi keva, ugasi svetlo. E, strašno. E, finale, prefinale, e. Polufinale. Polufinale, ne bi te više zadržavao. Ćao, zdravo, je bio 6-6 kviz Gorana kontra kviz, sa vama bili Mr. Marko i Mr. Predraga, no two guys, Mr. Bicori, zvani Brka. What are you doing? Sa nosa. Mr. Rexona. Rexona za sve vas, 48 sati zaštita, full priča, pogotovo zone u javnom prevozu, McMill, Zlatara Ljubić, Messi, pizzerija, Cooler Master. Ne znam ako sam nekog brazuka, ako sam nekog zaborio, stvarno izvinite. Moj namještaj.rs, posjetite taj sajt. Lako noć, prijatno. Irena Poša za manje od 11 minuta. Guarana. Kontra kviz.